baby. Αγγέλη, σε σενέα μα πάρα, σβήλαινε γκάτσε σε να γκούζουν να μπατσούιου. Ого μη επόκλωνο, εγώ σαν ντόμπιλα. Οδ ovog prevaranta preko puta. Он uopšte nije prevarant, on je jedan fini gospodin. A jeli, fini gospodin. Evo vidi šta ti je poklonio fini gospodin. Gaće da ti guzicu prepilaju. Nije to mislio, ovo je sigurno... Ma šefika, moja draga, ti nemaš pojma kakvi su muškarci. Eto, on je tebi sad poklonio te gaće. Onda će večera straž da ih obučeš, da vidi kako ti stoje. Onda će ih navuć malo jače. Onda će ti reći, joj, mene žuljaju. Onda će ih on skinti. I eto, draga moja šefika, iskoristit ćete mladu i nezrelu. Eto ti, onda poslije, nemoj meni doći. Chat.